Я тебе знам! Барби Африка! Близо, близо! Де за психу? Де до 10. Та не видим вас баш. Окей. Ако не гледамо фацу да си. Десет, за тебе 10. 11! 11! Брате, ал кажи му да ми много иде на курац. Ей, ебате сад, брате. Иди носи джакове цемента и то, па то ти е сирова така дрва, не? Респект, глево. Ма шта да гледам, ја не волим, да има стомачич, да има стомачич, не волим ја то, не волим ја. Мишичеви луѓи су 5 пута боли у кревету од ових клипа. Ма не, ме. Мисли, овај клип 10k лайкове. Мислиш, 10k лайкове. Да, можам. Замисли, то ќе буде најчи. Покажи ногу, покажи ногу. За 10k лайкове, брат. Лайк клип, субскайб, колко ќе ќе лайка? 10k. 10k лайка, мислим да можемо, значи, bodybuilders on video. Добра сада. Хвала пуно. Кој сте годиште? 7. 6. 90. Евро, препријавиће нас брзо. Неће, бре. Братер с Русија and Сербија братерс. А, бради ја. Трицепс, трицепс, брат. Ја тебе знам. Оно ютуберка је. Није, тиктокерка она. Да, знам, чути. Барби Африка. Близо, близо. Само сам се фарбала у црно. Јеш ти? Да. Где за псих? Одна девојке, брате, најлепше девојке на свету. Како је лепа, брате. Добар кер је. Хвала. Pa evo budite majice da se ne prekladite. Lepo je. 250 stepeno. Oh, hi beautiful girls. Hi. We're so beautiful. 19 and 17. Oh, nice. Guzenci, prcenci. You don't understand my man. 17 i 18. Pa razumijem sam, pa dve jedna legalna druga i druga. Ja razumijem vas, ja razumijem vas. Ono bi iz Srbije je. Možda oceniš meni i Čiču? Čiču. Koliko su oceniš? Od 1 do 10. Pa ne vidim vas baš. Ako ne gledamo facu da se... Znamo i srpski, inače. Znati srpski? Znamo. Gastarbajter i sve, bre. Čuti, čuti, čuti. Imate li lava na kapiju? Da imamo... Koje ste godišne? 2002. Vi? A ti? Aj, oceni mene. Od 1 do 10, a? Teško. Majki, ti toliko je teško? Jeste. Što? Bravo. 10, za tebe 10. 11, 11. Šta je brata mog? Najjači Alahan. Odakle je moj? U Srbiji. Dobar? A to? E. Jesi Miran? Miran? Da. Nisam. Gde je moj brat? Šta ima? Brat je moj, koliko si ti dobar čovjek? Ete, glasom isti ko si mi, Alahan, isti ko si mi, onaj YouTuber. Majke ti! Boga. Siri! Bukvalno isti njegov glas. Aj onda pozdrav i ovih 8000 ljudi što gledaju live, brate. Pozdrav za 8000 nepoznati ljudi, ali dobro. Samo, šta kažu? Ma ko je ovaj nek puši ku... Daj bre, brate. Šta ba puši ku... Dini, brate. Pitaj ga Deni, brate. Jel možda je on iz Mostara? Jesam. To vi bodybuilderi? Pa brate, steroidaši. Steroidaši do krvi. A ne vidi se da steroid. Vidi se da street workouter. A brate, pa dobro ste brate, takav sam ja izgledao prije pola godine, vjerujem. Šta ljudi pišu? Ček, znam brate ovog, ovo je mnogo dobro izgledao pre fazom dve godine. Pa znam brate, šta ti kažem, to sam ja brate. Brate, ljudi ga znaju bre. Pa zato što sam bio ovako. Brate, izgledao dobro pre dve godine. 100 kila ima. Brate, ali kažem mu da mi mnogo ide na kurac. Ej, jebate sad brate, neki Milan u četu te vrej. Pusti te priče, šta oni pričaju. Aj brate, aj Dani brate. Trenira 4-5 godina brate. Šta ti je brate, šta si istripao? Imaš tikove? Daj neki led da mu dam za epi napad. Tražite dve ribe, nisi svesan kako su. Ajde prže malo, evo ga bre. Ćao. Koji ste bojiš te? 0-2. Vam okej da dečko koristi steroide? Ne brate. Da li je mogu? 2-1. Ma šta bre, vidi ovo, brate, ja mogu se tako napucam. Idi nosi džakove cementa i to, pa to ti je sirova taka drva, ne? Respekt, glavo. Ma šta da gledam, ja ne volim, da ima stomačić, da ima stomačić, ne volim ja to, ne volim ja. Ićao. Damn. Jel ti okej te momci koriste steroide? Pa vidim da vi koristite. Pa znam da vidiš. Slušaj me, koji si koji? 0-4. To je dosta. Jel vam okej da dečko koristi steroide? Ne. Što? Opasni za zdravlje. Da. Opasni za zdravlje, majmune mrtvi, što koristiš? Konju jedan. Tako je, recimo. Pola kilo pavlaka, 400 grama. Što lepe devojke, brate.
često imam gaula. Tako ste. Zlatibor, vi? Tvarno. Da, što? I vi ste na Zlatiboru? Da, ne. Da. Čekaj, ona iz Rijeke, iz Splita, iz Beograda. Bro, to je nabildan. Osoba za zemlje. Da vidite. Ovo, jebe. Evo, ej! Ko? Onaj, Deni, onaj, ti si pedrčina, retore. Brase, dobar si. Što vređeš? A zajebaj se, aj šta to jete? Nemoj tebaš iš tako da ne usim novi momci ti pokažu šta je zajebanci. Koliko imaš kila ti, Deni? Braća! I tako maca, brate. Ti maca, brate. Smeš. Deni! Ti si Deni, ovi ljubi! Deni! Gdje si, brate, ozbiljno si ti. Ček samo. Ček malo mora. Mala šta ima? Ne, pušim. Ole. Koji si gojišti? Samo mi kažem, molim te da plaćem, da se ubijem. 2005. Joj, majko. Što fali? A šta fali, brate? Nemoj da pušiš. Koje ste gojište? 2007. Tamaza Čiču. Brate, a mogu te pitam ja nešto? Ajde, bromoj. A mogu se slikam ja s tom, brate? Ajde, bromoj. A mogu da uramim tu sliku i da zakačem u sobu, da ima ko da mi bleje. Što, brate, toliko? Brate, ja te volim novo, brate. Ga u krv, Brate, vidiš, ja gledam tebi, ovo mi se pojavi. Jel vidite koliko me si očekali? Ovo mu se pojavilo jer gleda mene. Tako je, brate, tako. Ujebate. Šta bilo, bromoj? Alo, pitanje, koliko imaš godina? Joj, neće veruje, brat, sigurno. Aj, priče. 15. Koliko? Četvrto. A drugarica? Treće. Najbolje se meće. Eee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 
bacili ste spiku vi, onda bacili i malo... Trčeš, voliš me, a zapravo drugim trpaš se. Proslaviš se preko njenih leđa i... Drugim sobom odnosiš to, tu priču ti. Pozdrav za sve devojke, jasno sve lepe te. Skoj se koji da vidimo leđa. Au. Dobar. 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 Test. Ćao. Ćao. Pogledaj TikToker. Ti šmekir, bato moj. Jel ti to devojka? Nije, sestra. E, ona će ga reći kiss or slap. Kog bi kiss, kog bi slap. A neću. E, jel ti snijaš za TikTok? Ne bro, čekaj stani, ali nema, znači ovo je sprdnja, nećeš ti ništa stvarno, samo ovako. Samo da vidim. Skloni ruku. Skloni ruku. Joj. Kiss ovaj levi, a tebe slap. Eto. Pa mora, ne znamo ko je levi, ko je desni. Ne, ovaj, ovog plavog. Dobra, dobro se mu. Ovog plavog bi pošamarila. Oh my god, Andrew, da našli svoje vrlo. Respekt. Kog bi kiss, a kog bi slap, od meni njega. Oba dvoje slap. Samo nemoj fleksati. Ne, nimi. Kog bi kiss, a kog bi slap. Dobro, a onaj gore je kiss. Sad je on gore kiss, a on je slap. To je bilo. Kapa, kiss, dolje slap. Jel volite mišiće, ne? Da. Mišićevi ljudi su 5 puta bolji u krevetu od ovih ljudi. Ma ne. Po čemu? Po čemu si bolji kad si tehničar treba budeš? Iz Zagreba. Ko ti ide do tamo troši gorivo, jer plati ja gorivo. Pa platit ću ja gorivo. Uuuu. Au. Pa eto. Od kud ste vi? Mi smo iz Bjelograda. Iz Splita, sere. Iz Splita? Da. Pa vi ste blitvari. Kužiš jebote. Kužiš. Daj mi spužiš. Dobro ćemo željezu malo. Kaj? Ne znam. Ej, čao! Ej, čao! Samo ki... I vi ste lepi. Koga bi poljubila, a koga bi ošamarila? Ja ću na srpskom pošto pričati. Tebe bi kisnule. Da. Tebe bi ljubila. Koji ti je omiljeni sok? Gusti. I nama je next. Smash. I ja ovog znam. Koje se godište beše? 7. Jel mogu ste 7? Majke ti? Doli mogu ste 7. Koga bi poljubile, koga bi ošamarile? Lavi je smeš. Dobro, prošli si prvi put, čestitam, ajde.
Evo gledaj YouTuber. Ličiš na cigana. Rombate čoveče. Čoveče. Koji vam je omiljeni sok? Kisela voda. Meni next. Meni next. So many things that I keep in